Ćao drugari, kako ste? Evo nas u jednom brzinskom videu. Želim vam da ste dobro, želim da birate danas šta ćete raditi, jer ono što radite danas privlačite sutra. Tako da kreirajte, budite kreatori svog života. Ono što radiš danas, sutra ćeš privući. Tako da radite dobre stvari, činite dobra dela, budite dobri sami sa sobom, radite na sebi i osjećajte se sjajno. Hoću danas da podelim s vama jedno svoje uverenje koje me je koštalo Boga Oca i koje sam osvestio. Naravno, i dalje je tu, ali ja radim na njemu sve uspešnije i uspešnije, i to je nešto što će uskoro ispariti iz mene. Sigurno ste puno puta, onaj koji je ušao da pogleda ovaj video, verovatno da je sigurno puno puta imao osjećaj: samo još nešto mi fali u životu. Taman rešim ovaj problem, samo još nešto mi fali. Taman imam, znači, pričam o normalnostima, pričam o nekom normalnom životu, ne razmišljam kao, ej, sad fali mi jahta, ne to, nego, znači, neki svoj lični unutrašnji doživljaj, mislim, problem je tu, ja to promenim, ono, nije problem tu. Znači, nešto što nas vuče, što nas tera na menjanje, na promene, na... ne možemo da izdržimo u jednom te istom, to je ono što govorimo, samo nam nešto fali, samo još nešto. Puno puta sam pogrešio sa tim svojim nije to. Da bi došao do toga šta je, ja sam morao da menjam određene stvari, znači određene situacije, određena osjećanja. Puno sam radio na sebi, jer mislio sam, aha, to trebam da promenim, ja promenim to, nije to. Promenim ovo, nije ni ovo. Promenim devojku, nije ni to. Promenim posao, nije ni to. Promenim stan, nije ni to. Znači, promenim auto, nije ni to. Dakle, to je onaj osjećaj kada koliko god vi bili uspešni, imate osjećaj da nešto fali i to nešto tražite uz polja. To uverenje je, svrha tog uverenja je zapravo da vi istražujete sebe, potreba da istražujete sebe, tačnije vi ne znate da je to potreba, jer vi tražite, ali ne znate šta. Dakle, to je potreba za istraživanjem samog sebe, jer sami sebe dovoljno ne poznajete. I to je pravac kojim trebate da se krećete i nestaće vam to, samo mi još ovo fali. Nestaće vam to kao što je meni nestalo, jer jednostavno sa razbijanjem, sa razuveravanjem uverenja, kada razuverim ono u šta verujem, jednostavno tada to nestaje, to tada gubi smisao. E, isto tako, možda pogledajte kod vas, ako imate potrebu da menjate, da idete sa strane, da tražite, da se hvatate. Ja sam čak promenio kontinent, znači promenio sam, mislio sam da je problem u mentalitetu na kraju, kad više nisam znao šta da menjam. Počev od razmeštaja po kući, pa počev od stanova, promenio sam 11 stanova, pa onda, pošto privatno živim, pa onda ajde tamo, ajde ovamo, ne znam više gde sam išao, pa promeni devojku, pa drugu devojku, pa nije ni to. Nije ni to, jednostavno nije. To je razlog, to je uverenje da nešto fali. U dubinsko naše uverenje da nešto fali i onda mi tražimo. To je, znači, lek za to je da se okrenete sebi i istražujete stvari u sebi, zato što jedino na taj način možete imati svrhu tog uverenja, jer ono vam upravo pokazuje
da trebate raditi na sebi i uporno vas uverava gde da gledate, međutim vi gledate s polja. Uvek trebamo gledati na nas i to bi bilo to. Uverenja služe nekada da nas zaštite od nekih stvari, uverenjima se mi ograđujemo od nekih stvari, ali nekada uverenja ne donose ništa dobro, već nas muče, već nam smetaju i trebamo ih promeniti. Nekada se uverenja držimo čvrsto jer se plašimo da izađemo iz zone komfora i zbog toga smo stalno u tom uverenju, ili uverenje da moram da budem u pravu, ili uverenje da, ne znam, nebitno, ima tu još mnogo, mnogo uverenja, ali ovo uverenje da sve nekako funkcioniše, uspešan sam, ali nešto mi fali, nije mi to to. E, to je poziv da radite na sebi, to je poziv da se vi okrenete i istražujete sebe. Istražujete sebe, zato što vi ne poznajete sebe. I nagon sam vam govori istražuj sebe. Eto. Jako dobra stvar, korisna ukoliko se tražite svuda negde. Ovo vam je onda leglo lepo, jer ovo vam je put i smernica da biste izgubili taj osjećaj koji je zapravo spolja, u drugom kontinentu, u drugoj državi, u drugoj osobi, u drugom okruženju. Ne, to je u vama. Dakle, ne poznajete dovoljno sebe i zbog toga što se ne poznajete, zbog toga se tražite. Zapravo, kada se vi tražite, kada se dešavanja ta dešavaju, vi prirodno upoznajete sebe. Spontanim putem upoznajete sebe do jednog trenutka dok se ne smirite. Ali zato, to je avanturistički duh ljudi, ali zato vi možete rešiti, ok, neću da menjam to, ali ajde da promenim sebe. Menjajte sebe, ako vam se svidao video, lajkujte. Hvala što gledate kanal, hvala što pratite kanal. Pozdrav svim prijateljima i budite dobri i birajte šta ćete misliti danas, jer to privlačite sutra. Ćao drugari!